Saška, čestitam Saška. Hvala. Evo, predavno mi je protokol, mada je to samo jedan od elemenata za dobru igru. Postigla si, sad ću ti kazati, 8 golova. Dobro je počela. Prva utakmica, kažu da bi Bor trebalo da bude jedna od jačih ekipa, međutim 29-24. Pa dobro, u početku je bilo gusto, ali posle smo pokazali da smo ipak bolja ekipa, vidi se da smo radili, mada ima još mnogo toga da se ispravi, ali tokom sezone ćemo popraviti sve to. Dobro, u drugom poluvremenu je sve došlo na svoje. Jeste, u drugo poluvremenu je bilo bolje za razliku od prvog. Kako komentarišeš kompletna atmosfera, neko će na fakultet, neko ostaje ovde, hoćete li moći da istrajete u želji da osvojite prvo mesto? Pa bit će nam teško pošto Simona i Selena odlaze na fakultet, ali trudit ćemo se da nadoknadimo top kada dolaze na trening i daćemo sve od sebe na utakmicama. Atmosfera je dobra, pobednička. Atmosfera je najbolja. Da. Hvala Saška, čestite. Hvala vama. Ajde, ja sam pravio malo matematiku. Simona 4, Selena 3 i Saška 5. Čestitam. Ajmo, idemo redom, Simona. Vas tri ste, Saška je već na fakultetu, vas dve ćete na fakultet. Pa da krenemo od toga, u kojoj meri, na koji način ćete uspjeti da odgovorite obavezama ovde na parketu i onome što vas čeka? Pa, znam da će da bude naporno i teško, mi ćemo se potrudimo da uskladimo i fakultet i treninge, trenirat ćemo u Nišu, trudit ćemo se da svaki dan idemo na trening. Ali je ljubav jača od svega. Naravno, rukomet prva ljubav. Da. Selena, isto pitanje za tebe. Pa jedino što mogu da kažem je to da ćemo da treniramo u Nišu i kad god možemo dolazit ćemo ovamo da se uklopimo sa treninzima i s obavezama. Pokušat ćemo da to sve uskladimo kako može. Saška je već navikla na to. Da, ja sam navikla da pa polovinu mog vremena provedem u autobusu, stalno sam na relaciji Pirot-Niš, ni tako, ali ukoliko volite nešto, naviknete se, meni je mnogo drago da ću konačno imati dve saigračice iz svog kluba, da treniraju zajedno sa mnom i mislim da će to biti jedna pozitivna stvar, zato što smo mi pre svega ti bekovi koji su nosioci igre i naravno u skladu sa treninzima koji se tamo drže. Znate da je to super liga. Da. Ja se nadam da ćemo biti čak i jače i spremnije. Ona će da nam daje savete. Da. 29-24, prva utakmica, obično su te prve utakmice najteže. Da. Nažalost. Bor je, kažu, navodno jedna od jačih ekipa. Bilo je potrebno 15 minuta dobre igre vaše da ih pregazite. Pa što se tiče ove lige, iskreno sve ekipe su tu negde, bar ja tako mislim. Ovo je samo početak, mi smo, ne mogu kažem da smo dali svoj maksimum, ali eto, prve utakmice su takve i ja se nadam da ćemo iz kola u kola biti bolje, ali eto, čekaju nas možda čak i ozbiljni kandidati, to su Naisa 2, Prokuplje, pa mogu slobodno da kažem i Knjaževac, iako pripremne utakmice dobro igramo protiv njih, nekako mi se čini da su prvenstvene, malo teže, ozbiljnije, da. Nećemo baciti prve mačiće, ovo je bilo dobro. Ja mislim da smo možda malo pocenile protivnika, ali prvo poluvreme nam je dalo znak da u drugom moramo da gazimo, igramo malo jače, tako da stegli smo se, što kažete mi, 15 minuta je bilo dovoljno da pregazimo ekipu. Drugo poluvreme, ako bi ponavljale stalno, bilo bi dobro, ili može još bolje od ovog drugog poluvreme? Pa može još bolje, sigurno, dok probijemo led. Nadam se da ćemo iz kola u kola da igramo sve bolje i bolje, da podižemo formu. I da ispunimo očekivanje. Ono što vam želim to je da ovde postižete 4, 5, 6, 7 ili 8 golova, a na fakultetu da dobijate 9 i 10. Samo, da. Ajde, srećno. Hvala, dragođe.